da kada ova kapija nije bila zaključena da je gore nešto radio sa Anom. Takođe je bio zaljubljen u Saru. Tako da te priče može da priča nekom drugom. Po meni je on nikakav čovek i Jablan je visok pa ga vrapci u seru. To što on priča non stop, on misle da se neko plaši od njega, što je... On se plaši... On misli da se neko plaši što je on visok i što se unosi u facu. Ne, on je za mene slabić. Samim tim kada može na jednu ženu da nasrne ova gromada od 2 sa 2 koliko je visok, iskompleksiran je, vidno je pričao kako je Jacksonov polni organ, razlike između njegovog i Jacksonog je pola centimetra, inače da vas obavestim. Hvalio se, pokušao je da pokaže meni kije, ali nas nije zanimalo, pa smo izašli iz toaleta. Hoće da ostane, hoće da se bori za finale, hvali se nekim bogatašima drugim.